Njemu je danas rođendan. Rođendan, a ti zaboravio. Ja? Jao, jadno dete. Majka misli samo na sebe, otac misli samo na majku, a deda ne misli ni na šta. A na šta ti misli? Na sve. Pa kad na sve misli, moram nešto da zaboravim. Šta si zaboravila, šta tražiš? Tražim jedno crno knjigče u koje sve zapisujem. Kad se ko rodio, krstio. Kad se ko venčao, kad je kome porastao, ne daj Bože.